Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije WhatsApp. Kao što vidite, danas nisam sam, sa mnom je moja nova koleginica Branislava. Nju ćete u narednom periodu imati prilike da gledate kako na terenima, tako i ovdje u studiju. Branislava, evo već neko vreme si sa nama, kaži mi kako ti se sve ovo čini. Pre svega pozdrav svima. Ilija, zaista je divno, dinamično i zanimljivo. Imala si prilike da radiš sa mnogim poznatim ličnostima do sada i uradila si dosta priloga. Ili imaš neki koji ti je omiljeni? Pa sigurno je to neki od onih prvih, ali neka to ostane tajno. Dobro, nećemo te onda gnjaviti odmah na početku. Hoćeš da pokažemo našim gledalcima šta smo mi to za danas pripremili? Naravno, hajmo. Krećemo. Pred jedan od mnogobrojnih nastupa, Teja Tairović je specijalno za naše kamere otkrila sve o novom albumu, ali i otkrila je koji je njen omiljeni crtani film. Verujem da je ovo bilo više nego zanimljivo i da ne bi mnogo dužili. Hajde da pogledamo odmah. Ćao, Teja, Bugarska, Makedonija, Skoplje i tako u krug i onda Beograd. Jel si spremna za večeras za nas? Uvek spremna, rođena spremna. Da, bili smo malo u Švajcarskoj, malo u Francuskoj, malo u Bugarskoj, pa smo stigli i u Srbiju. I sutra sam u Srbiji, hvala Bogu. Tako da, rođena spremna. A onda kad dođu tvoji slobodni dani, jel imaš elana, da kažem, za neke svoje druge stvari, za socijalni život, za njih prijateljima? Pa, ranije da. Ranije, mislim, ja sam generalno ovako, volim da se družim sa svojim prijateljima, volim da šetam, volim da provodim vreme napolju, ali posljednjih godinu dana, ono, kad imam slobodan dan, provedem ga uglavnom u krevetu. A te zameraju sa prijateljima? Ne, imam mnogo dobre prijatelje. Ja ljubim vas sve ovim putem. Oni znaju koliko sam umorna i koliko mi treba nekako i to vreme da budem sama sa sobom, tako da ja uglavnom sam u kući, gledam crtaču i to je to. Crtaču? Da. Stvarno, ti pleasure, jel da? Pa mislim, to bez toga mi dan ne počne. Bez Uzor Boba ne počne, da, stvarno. Kaže mi, snimaš album, jel tako? Jeste. Možeš li nam reći nešto više o tome, koliko će biti pesama, kada planiraš da to izdaš? Pa evo, zapravo ste vi prvi i jedini kojima sam dala intervju jer sam odlučila malo da pauziram pre nego što izađe album. Nije još gotov, trebalo bi da bude 8 novih pesama. Sve je planirano za moj rođendan, za 26. april, ali nismo stigli to da uradimo za 26. kao što se i vidi, tako da će to vjerovatno biti maj. Da li su pesme neke duetske možda? Nisu, nema ni jedna duetska pesma za sad. A da li su brže? Zapravo, tvoja publika je tako, naučila je na takve pesme. Jeste, jeste. Da li možda ima i neke balade? Ima. Ima. A što je tebi bliže? Šta hoćeš? Pa znaš kako, više me ljudi poznaju po brzim pesmama, ali kad me čuju live, onda se kažu da mi bolje leže ove sporije. A pa što to sam i pitam, negde je publika kad te upoznavala kroz takmičenje, tad je imala priliku da upozna i neku drugačiju tebe u odnosu na ovo što sad vidimo mesecima, te brze pesme i komercijalne pesme, da kažem. Pa to su manje više, ja sam ih učinila komercijalnim, one uopšte nisu komercijalne, zapravo. Zahvaljujući meni su te pesme postale komercijala. Negde sam se tu pronašla, ali generalno volim balade i da slušam i da ih izvodim i bit će na albumu jedna baš onako za mene odlična i ja sam je napisala, tako da... Je li to prva pesma koju si napisala? Izvini što sam propustila, da? Vidim taj pogled. nije, ima ih još. Kad su ti smetala negde, bar u početku, i je li ti bilo nezgodno negde te situacije, baš to da se ne shvatiš pogrešno u smislu ako uzimaš novac, da ne bude dvosmisleno? Ne, ja ne znam šta tu ima da bude dvosmisleno. Jako me interesuje da mi neko objasni šta tu tačno ima pogrešno. Ne znaš kako... Ja nekog bijem po ušima da mi nešto da, ne. Ne razumem. Tokom prošle nedelje, moj dragi kolega Ilija bio je na jednom modnom događaju. Ilija, kako si se tamo proveo?
bilo je više nego zanimljivo. Tamo sam sreo razne modne influencerke i blogerke, između ostalog bile su Iva Jeremić, Jenny Martin, Dejana Erić i sve popularnija pevačica Mara Carica. Hajde da pokažem pre svega tebi i našim gledalcima kako je to tamo izgledalo. Hajde! I zdravo ljudi, kao što vidite, trenutno se nalazim na jednom veoma lepom mestu. U pitanju je modna revija koja nam predstavlja prolećnu kolekciju. Ovde je sve u znaku proleća, cveće, prolećne boje, dominira zelena, roze, bela. Neki od naših influencerki prošetale su modnom pistom i sada ćemo da pogledamo što one imaju da nam kažu. I, dragi ljudi, sa nama je i Jenny Martin. Ćao, Jenny, kaži mi pre svega kako si? Dobro sam, hvala. Danas smo te videli u ulozi manekenke, kako je bilo? Imala sam malo tremu, ne mogu da kažem, nikad nisam to uradila, ali je bilo lepo. Znači, lepo iskustvo. Lepo je. Kaži mi, vidimo neka prolećna kolekcija, neke nove cipele, da li su udobne, da li su lepe, mnogo se vidimo? Mnogo su udobne, dosta sam brinula, pošto naravno na reviju kako će da bude, ali mnogo su lepe i udobne i to je najbitnije. Šta ti privatno voliš više da nosiš? Jesi ono patike tip ili voliš štikle? Volim mnogo patike, moram da kažem, ali ponekad, na primjer, u neki lepi event, kao je danas naravno, pa više, lepše stoje da se nosi cipele. E sad kaži mi ovako, šta se novo sprema kod tebe? Dugo nije bilo neke nove pesme, obrdi nas, da li se sprema nešto novo? Sprema se nešto novo, da verovano sa neke dve nedelje će da bude gotovo, jedva čekam da čujete, mislim da će da bude lepo i nešto potpuno novo, to što sam pre uradila. Znači, neki novi fazon ili si ostala onako pristo? Nešto novi fazon, da. Dobro, ti nam otkriješ kako se možda zove pesma? Zove se Mami. Mami, opa, je neki letnji fazon onako. Da. I, dragi ljudi, sa nama je i Dejana Erić. Ćao, Dejana, kaži mi pre svega kako si. Ćao, super, sam a ti? Evo, ja sam odlično i bilo mi jako lepo na ovom događaju, mogu ti kažem. Da, i meni isto, mnogo je lepo, baš je veselo i prolećno i... Vidim, ti su u nekom prolećnom sezonu, zelena boja, to je aktuelno, definitivno sezone. Da. Kako je bilo nositi ove takve cipele? Prelepo, preudobno i malo sam imala tremu kad sam izašla, ovo mi je prvi put da sam ulozi modela, mislim manekenke. I kakav je utisak? Pa, svidio mi se onaj aplauz na kraju. To mi je bilo super. Bila si super, evo ja ću ti kažem. Hvala, jo, ne znam da ćemo. Evo, vidimo da trenutno štiklema privatno. Da li više voliš onako patike da nosiš ravno uči ili štikle? Koji si ti? Pa, štikle. Iskreno, bolje se osjećam u njima. Mislim da se svaka žena bolje osjeća, mislim, fizički i onako estetski u štiklama, ali da nije baš uvek tako udobno, nije. Ali sad, sreće, ne moram toliko. Pa, mora da trpi, ali sreće, pa ne moram više toliko dugo da stojim na štiklama kao kad sam pevala. Tako da sad onako, sad i po dva, taman. Šta se dešava sa pevanjem, sa muzikom? Evo, sad smo se samo si se dotakla te teme. Sad mi je bilo slučajno. Pa, još malo pauziram, pa ćemo videti... Da li spremaš nešto novo? Da li imaš u planu nešto novo? Neke nove projekte, pesme? Pa imala sam, a to je ponovo sada na pauzi zbog nekih drugih ideja koje imam, ali planiram. Mislim, ja imam u fioci 2-3 pesme koje čekaju neka bolja vremena, pa kad pomislim kao evo sad je super moment, nije i tako. Tako da vjerojatno će se poklopiti vjerovatno u toku naredne godine, ja se nadam. Ako ne početkom, onda sredinom. Što se tiče Instagrama, YouTube-a, influencerskog posla, sve ide u najboljom redu, kako bi ja rekao, šta mi se da kažeš? Da, pa super je, stvarno. I prijateljstvo koje sam sklopila preko Instagrama i saradnje sa klijentima koje zaista obožavam i koji nekako mi dolaze, baš oni sa kojima želim da radim i naravno ljudi koji nas prate. Imam komunikaciju sa tolikim brojem ljudi, ne samo kada su u pitanju šminka i kozmetika i nega, već i neki uticaj koji mogu da iskoristim za neke dobre i više stvari i više cilje. I naravno sa nama je i Iva Jeremić. Ćao Ivo, kaži mi ti kako si. Ćao, evo, odlično, do sad sam bila i manekinka, influencerka i voditeljka, tako da trudim se da budem sve pomalo. Vredna si ovde, vidim, sve držiš pod kontrolom. Kako je bilo ulozi manekinka, kaži mi? Malo smo se u backstage-u šalili kao je, kako ide sad levo, desno, okret, ali zaista, da kažem, ovo je nekako sastavni deo našeg posla, tako da...
bilo je lagano i uživali smo u tome. Lepo izlaš, moram te pohvalim. Hvala puno. Baš onako ličiš na proleće, kažem. To, da, to sam da. Se i potrudila. Ti si neko ko se pretežno bavi modom na Instagramu. Jasne. Evo, kaži mi ovako za devojke, šta je sada to glavni trend za proleće, leto, za ovu sezonu? Šta je to što je najaktuelnije? E, vidim. Ovo proleće, po meni, je najaktuelnije su te neke malo jarkije boje, znaš, tako da ja bi, na primjer, sad uvek kombinovala neki outfit na zeleno, na ciklama, na aranđasto, ljubičasto, jednostavno da nekako dođemo do izražaja i da budemo upečatljive. Ja inače ne volim da kažem nešto što svi rade, da to nosim i ja, ali mislim da zaista današnje vreme čovek može da se obuče i da bude unikatan na 1001 način. Evo, devojke, čule ste šta Iva imala da kaže. Moram isto da te pitam, vidim trenutno si u štiklama, da li privatno nosiš više ravnu obuću ili štikle, šta više voliš? E, znaš kako, ja dosta nosim štikle, pogotovo zbog ovog drugog posla kad radim od 9 do 5, tako da, s obzirom da zaista vodim neke ozbiljne sastanke, volim da imam i tu neku malo kao ozbiljniju figuru. Samim tim sam vrlo, vrlo često, čak i po 8-9 sati u štiklama, tako da... Pa tebi onda ovo nije bio nikakav problem. Nije, zaista nije, tako da, eto, miks i jednog i drugog. Destinacija, evo, koju svi treba da posete? Ja sam stvarno dosta putovala još od kad sam bila mala, ali... Destinacija koja me u potpunosti oborila s nogu jeste Bali. I pogotovo što je sad, na primjer, ja sam bila predno 10 godina sa porodicom i nekako drugačije sam ga doživala. A sada, pre par godina sam bila sa društvom i toliko ima sadržaja za mlade, beach klubova, obavezno ako idete uzmite neki motorčić, da kažem da izbjegnete gužve. Prava avantura. Tako da, prava avantura i mnogo je bilo lepo. Jedva čekam da ponovim. A sada jedna devojka koja je sve aktuelnija i aktuelnija. Ja gde god se pojavim, šta koji god kanal da upalim, tu je Marija Petrović. Ako vam kažem Marija Petrović, možda ne znate o kome se radi, ali ukoliko vam kažem da je to Mara Carica, verujem da sad već svi znate o kome se radi. Pa Maro, kako si? Evo, odlično. Sjajno se osjećam danas povodom ovog lepog događaja koji je Dajkman organizovao. I apsolutno uživam u svem ovome i u ovoj fantastičnoj reviji. Sve asocira na proleće, onako sve lepo. Koje je tvoja omiljena godišnja doba? Pa ne znam, meni leto, možda zato što sam se rodila u leto. Ja sam isto letnje dete. Ali apsolutno obožavam proleće i nekako svi mi budimo u proleće i nekako osjećamo tu neku poletnost, a mislim da ova kolekcija baš tako nešto i donosi. Ovde smo imali prilike da vidimo razne modele obuće. Ti privatno, da li više voliš da nosiš ravnu obuću ili štikle? Koji si ti? Pa volim štiklice uvek. Ja, znate kako? Ja na ravno sam dečak neki. Znaš, imam tu energiju jako i onda mogu da podsjećam malo dečaka. Ali kada sam ovako, jel te, na nekom lepom povodu i na lepom događaju, uvek volim da to budu štiklice, pa i ona minimalna potpedica, ali mi znači da budem nekako od zemlje, pa da mogu. Moram da te pitam, nedavno, pre neki dan, izbacila je Milica Pavlović album. Da li si ga preslušala? Kako ti se čini? Boga mi, odličan album, moram da ti priznam. Možda bi ga ja pre gledala nego što bi ga slušala, ali par pesama mi se jako dopada. Da bi svi Milicu gledali, Milica izgleda brutalno. Milica je fantastična i vrlo dobro poznaje sebe i zna kako da se ponaša pred kamerama. Uvek je fantastična, tako da to je neosporno jako dobro. Ti ja se, znači, opet vidimo, ti ćeš treći put da čakiš. Mi se vidimo, definitivno, a ja idem sada da me Mara uči neki TikTok, pravo da vam kažem, pošto nisam baš dobar u tome, a rešio sam da budem, tako da Maro... Idemo sad da damo da me uči neke pokrete. Slušajte ko budali šamar i naravno... Evo da smislimo neke... Ispratite ovu kolekciju. I da je namučimo neki ples uz ko budali šamar. Što da... Može. Ko budali šamar, lego si na moje srce da napraviš darmar. Ćao. Eto, hvala ti. Uživaj. A sad sledi neizostavni deo svake naše emisije. Tako je, to su najaktuelnije vesti sa društvenih mreža i portala. Idemo da pogledamo šta je to obeležilo današnji dan. Oko mene ganđa, svuda ganđa, prizla puna skanka, puna skanka. Pevač Stefan Đurić Rasta imao je problema sa zakonom zbog kupovine narkotika. Reper je bio i 4 meseca u zatvoru. Nakon što je pušten iz zatvora, određen mu je kućni pritvor sa nanogicom. On je uredno nosio nanogicu, a juče ujutru oko 10 časova ona je skinuta. Da li će reper proslaviti slobodu jednim koncertom, ostaje da vidimo. Anakonda na kukovima tanga, džangl, džangl, ovo se zove mantra. Para puna banka, puna banka, dupe bomba u strukovima tanka. Maša Terzić, ćerka generalnog direktora Crvene zvezde Zvezdana Terzića, fotografijom na kojem je u prvom planu njen trudnički stomak, raznežila je sve. Terzićeva ćerka broji sitno do porođaja, kada će sa svojim partnerom dobiti prvo dete i ostvariti se u najlepšoj ulozi, ulozi majke. Maša je na svom Instagram profilu podelila fotografije pokazavši ogroman trudnički stomak.
Baby Moon, u prevodu Odmor pre dolaska bebe, napisala je Maša uz fotografiju kojom je raznežila pratioce, te su joj u komentarima ostavljali svi srcu lence. Mašin termin za porođaj je krajem juna ove godine, kada će na svet doneti dečaka. Terzićeva lepa naslednica čeka dete sa partnerom sa kojim je u vezi više od godinu dana, a on ne živi u Srbiji i nije javna ličnost, te se ne eksponira u javnosti. Maša je verana na poseban način, i to sa dva skupocena prstena poznatog brenda Cartier, u vrednosti od 1200 i 2200 eura. Film Half Time, kako se najavljuje, prikazuje čuvenu J.Lo onakvom kakva ona zaista jeste, zbog čega je postala ikona, superzvezda koja već decenijama inspiriše ljude svojim istrajnošću, hrabrošću i kreativnim sjajem. Festival Tribeca počinje 8. juna svetskom premijerom filma Half Time, novog Netflixovog dokumentarca koji nagoveštava da će neke velike zvezde biti uključene u ovogodišnju smotru filmova i medija. Film prati Jennifer Lopez, njen uspon do međunarodne slave, kao i njena razmišljanja o prekretnicama koje je imala u životu i nasleđu koje je ponela. Premijera će biti održana u United Palace na gornjem Manhattanu koji se nalazi samo nekoliko stanica metrom od njenog voljenog Bronxa. Dokumentarac je režirala Amanda Micheli i ponudit će intiman pogled iza zavese prateći Lopezovu dok se priprema za nastup u poluvremenu Super Bowla, kao i njen nastup na nedavnoj predsjedničkoj inauguraciji. Dragi gledaoci, došli smo do samog kraja današnjeg izdanja. A vi sutra obudite uz nas u isto vreme i na isto mesto. I naravno, do sada ostanite uz Red TV, pratite naš Red portal i slušajte Red Radio. Vidimo se!